svima, vi gledate na video ovog puta. Kao što se sećate, udavno nisam snimao Minecraft zbog toga, ali danas igramo... Danas nećemo igrati PUBG, nećemo igrati te stvari, to... Igrat ćemo, kao i obično, igrat ćemo Zulu, ali pošto mi s tim neće raditi, morat ćemo igrati Stand Off 2, tako se. Ok, sad ćemo da idemo. Ok, samo stopirat ću na pauzu dok se ne učita. Smanjiti sam ovo. Neću to. Zanima da imam osvane. I da, i naljavljujem stream. Tako da... Idemo da igramo. Evo ga, to ćemo. To ćemo. Training outside. Okej, nije to loše. Evo, stanite časko. Ok, izvinite. Ok, idemo na... Da, to ćemo. Ok, imamo našu pušku, koja je vrlo dobra. Mislim, super je što je fa. Idemo polako, znači sad čekamo. Ok, evo, spunuju se ljudi polako. Ja ću ovo da stanem, da se malo pripremim. Znači, engađamo ovako. Bam, ali se pripremim, ok, moram da sačekam, evo su moji saigrači, stvar, ne bre to, začekamo, poz, ne, neću, jel biš mogu, stani, joj da mogu ovako. Premestit ćemo ovde facecam. Ok, mislim da mi laguje igrica, ali ne. Ok, vidio sam nekog. Mrš, gore ste. Ne. HP, brate, izgubiš, ne možeš. Ajde, liče. Inače, napišite mi u komentarima kako, ako imate YouTube kanal, kako, ako imate malo, nekih 20-30 subscribera, znači samo mi kažete kako ste vi to dostigli, šta ste snimali i tako te stvari. Za početak snimat ćemo ovo. Uj, kako, koliko HP ja imam, brate. Ne, za malo, ali bar sam uskinula nekoliko health. Ćao, ajde, čao, druže, opet sam skinuo, ubio sam ga. Ajde, izađemo da imamo ko sve. Ne, fuck, brate. A daj, čoveče. Ne, ovo će. Ovo, sine. Izvinite zbog copyrighta. Ili, možda se i ne čuje, ne znam. Ajde, dobro, nadam se da se dovoljno glasno čujem. Ovdje su noga, aha. Vozić. Nemoj mene pucat. Te, okej. Brate, ne uplašio si me, liče. Znači, toliko si me uplašio sad. Ođi tamo. Vozić. I sad znamo gde su. Ok.
Sad znamo bar gde su, okej, pozit ću vas. Ajde dođi. Dođi, aj mali dođi. Pokaž se. Stani. Bing. Brate. Kako sam dobar. Ja mislim da mi ćemo pobedimo. Sigurno. Ok, sad ćemo da sačekamo jednu ideju. Dobro, nekoliko sam njih ubio. Što je pozić vazić. Šalim se što su... Ovo, brate, prazim baterija na telefon, moram da stavim da se puni. Okej. Stavim se, moram, kako se biš učući? A da, ovako se čuti. Sad, čekajte sekund. Izvinite, opet. Okej, ajmo stanemo. Ne, ne, nećeš. E, marš. E, moramo sad čekamo. Pozit ću, pozit ću. Ne, brate! Mislim da je moja, daj, fuck. Okej. A daj, čoveče, koliko... Sad ću promijeniti posture, neću promijeniti posture, kozirom. Ovak posture mi je odlično. Da provamo cijelo, snimat ćemo video jedno 10 minuta, još taman još jednu partiju da odigramo, još 5 minuta, ali dobro, nije baš još jednu partiju, ali ajde, tako nekako, kad se završi ova partija, tad, to je to, jednu partiju odigramo i kraj videa, bukvalno, završili smo video, pa se vidimo u sljedećem videu koje je, jedno, sutra. Ili danas snimat ću neki challenge ili nešto. Bilo što. Tako da... Sad ćemo imamo kad završimo u partiju imamo šta smo dobili na kraju. Dobili smo neki novac. Sigurno, ali... Vidjet ćemo. Ne, oj. Okej. Sad ćemo sačekamo, ubrati kako mi je pukao neki lik. Kako me, okej. E, imam ideju što ću snimam, ali neću vam kazati kad bude kraj ovog videa. Kazat ću vam, znači, kad je sljedeći video će biti veoma ubrzo, znači danas će opet biti, ali snimat ću... imitirat ću neke youtubere ili strane ili nove, bilo koje ću imitirati i strane nove, imitirat ću dosta njih, napravit ću neke spisak, još uvijek nemam nikakvu ideju, ali bit će jedno desetak youtubera, nećemo mnogo, ipak nećemo malo da kopiramo stvari. Inače... Ne, ubijem, ja mislim da ću ubijem. Daj, vrata. Okej. Za sada vidim... Okej, ono ga. Sorry. Gde li je sad otišao? Ne znam, malo da smanjim facecam, znam. Nećemo da budemo prava, ali ipak da vidite sve kako treba. Okej, idemo ovako. Stani. Pozić. Ne, ubio sam ga. Ali taj se iz tuku mene stvorio, tako da...
Ali dobro, bitno mi je. Ipak ćemo onako da pobedimo. Ostalo je 2 minuta. Dobro, za tih 2 minuta odigrat ćemo tu partiju. Vidjet ćemo samo što smo dobili i bit će kraj videa, odnosno finish. Daj, brate, svi mi ubijaju. Ej, dobro. Sad idemo polako. Okej. Sad ćemo biti malo bolji, nadam se, ali ne znam. Daj, brate, ne verujem da ću biti ovaj sad deo, ta malkica bolji. Ovdje bar za kraj da budem bolji. Ok, sad isključujem sapunjača. Da mi bude, pošto mi je veoma vruć telefon. Aj, daj, brate, pa koliko puta ćemo ubijati? Marš, pa ću ti ja ubiti, sad ću ti vidiš. Dođi vam. Ne, neko je tu. Fuck. To je moj. Nadam se da bar sam nekoga ubio. Jer bilo bi glupo. Evo ga, jedan. Drugi. Treći. Nije treći. A dobro, ubili smo nekoliko ljudi. Ostalo još pola minuta. 30 sekundi. Tako da, 30 sekundi. Ali dobro, brzo završavamo ovaj video. Ipak, koliko već traje? 12 minuta. Okej. Dobro je. I 12 minuta je dovoljno za vas. Ali da, sutra će biti stream, navodno vam najavljujem. Još uvijek ne znam, pošto vidjet ćemo, ali moram napuniti telefon, tako da. Tako mi sad imam 20 i, ne, fuck. A, vas pobedilo je 21%. Dobro, okej. Kako je vanje? Daj, brate. Ok, level 2, dobio sam samo 3 konca. Aj, brate. Ok, ljudi, to je bilo za ovaj video. Ako ste uživali, ostavite like, share i subscribe. I ostavit ćemo vam link u opisu videa mog Instagram profila. Tako da vidimo se u sljedećem videu, odnosno malkice kasnije. Pozdrav vas.